Trebalo da ide kratkom dijagonalom kod onog forehenda. Naravno, to ne umanjuje kvalitet tog poluvoleja. Sačekaj malo rup. Divno igra Alcaraz. Strašno što voli. Nula.
Nije još to naštelovano kako te... I 40-30 dobio loptu na sredinu. Ne uspio za ovaj veliki korak. Bravo za improvizaciju. I greši Alcaraz. I evo su dve. Rebo novog breka za Rubio. Pogodio. E sad je gotov meč. Pronalazi prvi servis u najvećem broju slučajeva, posebno onda kada je bilo najpotrebnije, kada je break loptu imao Alcaraz, posebno u ovom gemu. I Rubljov u dva seta, ubedljiva dva seta, na kraju se vladao Alcaraz za 6-2, 6-1. Nije se ni očekivala realno neka spektakularna partija Carlos Alcaraza. Vraća se na teren, još uvek testira gde je.